godina. Šalim se kakvih 10 godina. Prije neki mjesec dana. Ja moram snimiti sad ovo. Lepotu. Moram snimiti ovu lepotu. Ovako. Izbolja stuga. Moram ljudi pričati, to je moj tip. Ajde mala igraj, jebem ti tvoju mačku. Evo ljudi, jebeš ti mamu. Ko si ti, da Bog da ti trko, da Bog da druže. Da Bog da ti krepu. A šta ćeš prijatelja tu, da gledaj mog prijatelja? 5 godina, ne znam, šalim se kakvi 5 godina. 10 godina imamo. Ja i on 10 godina, ljudi. Ljudi, ovdje neko je pravio kućaricu, druže, kućaricu. Čekaj, prijatelj. Da šapnem nešto, prijatelj. Ljudi, moj prijatelj, bar nešto. Da znaš bar nešto od srpskog. Znaš nešto srpski? Ne znam, ljudi, moj prijatelj srpski ništa. On je iz Makedonije, ja sam iz Srbije. Eno ga i njegov taju. On mog prijatelja. Eno ga njegov taju, eno ga. Ljudi, veliko gledam neka ta Aldina. Kak je Aldin jebo Aldina, ja sam jači, ja i moj drug Kibi. Mi smo najjači, druže, najjači. Ko gleda Aldina? Jebem Aldina i onog Ređu. Samo pusti ti mene. Erkan Šerifovski, to sam ja. Želena bukva E. Hajmo. Izbacit ću ljudi prvi meč sutra. Ljudi, javo sam njega, se bijemo. Ljudi, ko pobeđuje, šta mislite? Ljudi, ko pobeđuje, šta mislite? Ja pobeđujem, ja kidam ga. Ljudi, moram vidjeti koliko minuta ima. Ljudi, ima jedno 4 minuta i 60 minuta. 4 minuta i 60 minuta, majaba. Ljudi, ko gleda ono Keldoksa? Aldina, ko gleda, jebi. Ti nije, samo mene, druže. Niko ne zna. Moj prijatelj, idemo jabu. Ljudi, moram naći ovog prijatelja, moram da ga pitam za da li će me družiti.